Izvolite, momčade. Šta kaže? Ništa, brate. Ja sam uzeo dva smokija i to to. U dupe me coki, brate. To je jedino što je. U, Marso mi na vrat. Idem branit se. Mars. Ti nisi mi ti pokupio. Pare nismo dobili, jel? Ne. Pa što smo pa uzeli? Ko će se kodaš... Pa što kad će to biti nekto stoji? Na ovo ćemo bre rasprodati. Mene nego da nam neko ne uzme, a najbolje korpu staviti negde ili već kako... Evo, ja sam gotov. Pa dobro, evo. Ovo što ostane, neko ostane. Ko mi uzao? Jel ima neki koji je ostao? Nije Morik uzao.